Mala Rika u preriji. Ajde malo da se zabavimo. Ti si kao neki pravi zmaj i izađi i bori se. Što si tražio, to si dobio. Slobodno priđite, dame i gospodo, upravo ste bili svedoci mizerne propasti najomraženijeg čudovišta u zemlji. Evo gde kao bedni komarac zgnječen leži pod nogama nepobedive Zaze. A kako bi bilo da najveći lovac na zmajeve uđe unutra? Čekaju ga kućni poslovi. Evo, mama. Tako je, Hektore. Stvarno si super glumio mrtvog zmaja. Amandman klauzuli 1.13 člana 14 u vezi sa gore navedenim paragrafom. Za 15% marže na dogovoreni honorar, mušterija se obavezuje da neće pokretati nikakve sudske postupke u vezi s kolateralnom štetom koja proističe iz intervencije. To ja zovem savršenstvom domaće izrade. Pravo remek delo. Ček malo, Jančuk, nisam završio. Jedina stvar koja nedostaje trenutno je mušterija, zar ne? Ako vam iskoči neki poslić, šta misliš, da li bih ja mogla da pođem sa vama u lov? Ako ti brada lice ne skriva, nisi za lovca, istina je živa. Kao prvo, devojčice nemaju bradu, tako da ta tvoja poslovica važi za jarce. Kao drugo, svakog dana vežbam i spremna sam. Želim da idem sa vama. Da, kako da ne. Kad na vrbi rodi grožđe. Zazo, u kuhinju. A vas dvojica, upozoravam vas, ako nastavite da punite Zazi glavu suludim idejama, završit ćete u gulašu od zmajetine. Šta je ovo? Mislim da čujem kako me sudbina zove. I to sudbina s mnogo nula. Ovo bi moglo da interesuje neko koga znam. Odmah se vraća, mama. Obećala sam Hektoru malo kukuruza. Tako mi zmajevskog šljiskavca, upravo si upropastila celodnevni trud. Jej, ne brini, ćeš cijelu noć da ga ponovo uradiš. Da vidimo. Astronomska nagrada onome kome oslobodi ovog zmaja. Čekaj samo da vidim. Da li ovde je samo jedan deo mape? Zaza, dušo, da možda kojim slučajem ne znaš gde je ostatak mape? Mislim da sam ja negde videla, ali ne mogu baš da se setim tačno gde. A da se možda nećeš prisetiti ako te povedemo s nama u sledeći lov? Aha, da. Zazo, vreme je za spavanje. A kad je o tebi reč, Gvizdo, zar nisi čuo šta sam malo pre rekla? Ako imaš problem sa ušima, znam kako mogu da ti pomognem, ako znaš na šta mislim. Ne, čekaj, stani malo. Ovo je više nego dovoljno da otplatimo sve što smo uzeli na veresiju, plus mali dodatak da platimo dugove. Da ne pominjem velikodušnu nadoknadu za raznorazne druge troškove koje smo ti napravili, plus 10% za duševni bol i patnju što se podrazumeva, ali za to nam je potrebna Zaza. Promena jelovnika, večeras Gvizdov gulaš za sve! Šta je s tobom? Jel imaš nešto da dodaš? Okreni, obrni, vlasnik u svojoj gostionici je glavni. Taj prevarantski pokvarenjak! Gvizdo, Ljanču, silazite ovamo!
Nadam se da se ponosite sobom vi, pametnjakovići. A da, zaboravili smo juče da operemo sudove. Jesam li u pravu, a? Zaza je nestala. Zaza? Jesi li sigurna da si je svuda tražila? Možda je samo izašla da se prošeta. U šetnju, a? Razmisli malo bolje, Gvizdo. Ne, mapa je nestala. Naš zmaj, naše bogatstvo, propalo. Ti baš ne shvataš. Zaza je otišla sama da uhvati tog zmaja. Ne brini, možeš da računaš na nas, naći ćemo Zazu. Pa šta onda čekate? Trebalo je da ste već otišli. Dobro, to je bilo ostrvo kiselog kupusa. Ništa više nisam mogao da razaberem na mapi zato što je bila podsepana. I šta ćemo sad? Veruj svom instinktu. Siguran sam da nije daleko. Ne, nije ona daleko. Hvala, momci. Znala sam da ćete mi konačno dozvoliti da pođem sa vama. Hej, šta to radite? Mislim da ne bih voleo da mi Žanelini izvadi oči. Zato ideš nazad u gostionicu, a mi muškarci ćemo smireno da krenemo u lov na zmajeve. Sami. Razumeš? A jeli? A da li muškarci znaju gde treba da traže zmaje, ha? Daj mi to! Ups, baš sam šeprtlja. Ali dobro je što imam super pamćenje. A sada bi trebalo da prelećemo 8 neprijatnih ostrva. 6, 7, 8. Tako je. To je to! Tamo s desne strane je kraljevstvo krivonosih. To zaobilazimo i eto nas. Šta? Ej, šta se dešava? Okreni desno, Gvizdo, šta tu radiš? Zazo srce, dosad smo stvarno bili dobri drugari, čak smo i dozvolili da pomažeš u vožnji, ali kad te molim lepo, pusti nas da završimo ostatak, razumeš? Ili te vraćamo u gostionicu, jasno? To kažeš samo zato što smo gotovo stigli, ali ako probaš da okreneš nazad, iskočit ću na jedno od onih ostrva. Dobro, samo izvoli, ogroman teret će mi spasti s leđa. Upravo si, neću iskočiti, suviše sam vam potrebna. Da, treba nam klinka kao ti da nam sve kvari, hvala, ali ne, hvala. Da, ali bez te klinke ne biste čak stigli ni ovde. Još jedna reč ima da... Gledaj, to mora da je ovde. Vidi, to mora da je naša nova mušterija. Ovo je tako dirljivo. Zdravo, ja sam Zaza. Uštini me mora da sanjam. Što to ona radi? Sve će nam pokvariti. Ja i moji prijatelji smo najbolji lovci na zmajeve koje ćete igde naći. Ponizno vas pozdravljam, gospodaru, ja sam Gvizdo. A ovo je moj prijatelj, nepobedivi, neuništivi Lijanču. A ja sam farmer Mutavčić. Farmeru Mutavčiću, kao što je naša pratilja ovde upravo navela, zaista smo stekli određenu reputaciju kao lovci na zmajeve. Pa čovek bi možda mogao reći da... Dobro, šta god, skrati priču. Evo šta je problem. Ima jedan prokleti zmaj što živi u ovoj šumi. Ne plašim se ja njega, ali mi uništava useve. I zato sam stavio oglas na svoje gajbe kukuruza. Pa, prijatelju moj, dovoljno je reći da je tvoja gajba stigla na pravo mesto. Sve što treba da uradimo je da se dogovorimo oko ugovora, a ovo je sigurno tvoj srećan dan, jer... Ako vam se ne sviđa ugovor, onda odlazimo. Lovci naše kalibra nemaju vremena za gubljenje. Hajde, Zazo, treba da proverimo ove zmajevske tragove i potrebna mi je tvoja pomoć. Dakle, kao što sam već rekao, ovo je tvoj srećan dan.
Imaćeš posebne pogodnosti od naših novih uslova koji garantuju uz neznatno jaču dodatnu premiju osiguranja za predviđeno povećanje budžeta minimalne obavezne rezultate koji mogu da... Dobro, važi šta god. Gde treba da potpišem? Samo stavi krstić ovde, ovde i ovde. Tako. Debele obrazi, propele repi. Ovo neće biti lako. Ugovor je potpisan, drugari. Naravno, ali ja sam sve počela. Plen nas iščekuje, samo reci kad je vreme. Čuj, Lijanču, mislim da nije bezbedno da je povedemo sa sobom. Nije da mi se ostaje, ali možda bi trebalo da ostanem s njom dok vi, momci, obavljate zmajevski posao. Šta misliš? Zašto vi glupani samo sedite tu i nešto menjete? Upozoravam vas, izgleda mi da je raskid ugovora na vidiku. Idemo, prijatelju, pratite vođu po običaju i budite nemilosrdni. Važi? Ovo neće raditi posao. Treba mi... Marš! Momci, ako svi budemo hodali unazad, izgledat će kao da pratimo svog vođu. Jako duhovito. Dobar potez, Gvizdo, izmori ga dobro. U pomoć! U pomoć! Gvizdo, sad možeš da izađeš, ja ću se za ovo postarati. Da, mislim da ću onda prosto sačekati dok se dobro ne postaraš za to. Pažljivo, društvo! Propelerepi su veoma opasni. Ajde malo da se zabavimo. Ajde, ako si pravi zmaj, bori se. Ne, Zazo, ne! Vidjet ćeš, imam te. Evo ti, evo ti. Evo ti. Zazo! I vi se, ljudi, nazivate lovcima na zmajeve. On je napravio više zbrke nego dosad. Mogu onda i sam to da obavim. Šta? Čekaj da vidiš naš sljedeći potez. Ovo je naša posebna taktika. Prvo ga izmorimo, a onda ga zgrabimo. I samo da znaš, to je manje opasno od branja cveća. Gvizdo, Zazu je odneo zmaj. Moramo da je nađemo.
Šta? Zazu? Čekaj, idem s tobom! Ja ću to da obavim, ti se pozabavi svojim problemčićem. O, čoveče, kakav raspad sistema. Kad se tako zanese, ništa ne može da ga zaustavi. Čak i kad je smiren, ne može da podnese poraz. Ali ovako, s našom koleginicom u milosti tog čudovišta, dobro, samo da sve složim kako treba i bit će dogovoreno. Hej, baš čudno. Baš je stvarno čudno. Tvoj potpis? I šta je čudno s mojim potpisom? Nada, to nije tvoje ime? Ma nemoj. Ne plašim te se. Ostavi je na miru! Rekao sam, ostavi je na miru! Mora da sanjam, zmajva se plaši. Ali ne, stvarno, mi se znamo već mnogo godina. Njegova pećina. Ova ostrva su nekad bila moja. Mirno sam uzgajao kukuruz i puštao zmaja da bude u šumi, gde je oduvek i živeo. Svako na svoju stranu bez međusobnog trvenja, sve je bilo u redu. Ali moj posao je postao uspešan. Hulja je počela da mi zavidi i ukrala je čak i moje ime. Ali zašto ga zmaj ne napadne? Napada ga kad god može, ali on je ostareo, a naš neprijatelj je opasan i dobro naoružan. Ne možemo da ga se rešimo, a? Nanjušio je nešto ili nekoga. Moji prijatelji, oni hoće da ga srede. Spreman, Hedore. 1, 2, 3. Kreni, Uhvatio ga je. Tako je, Hektore. Ideš do pećine da nađeš Zazu dok ja sredim ovog spora. Lijanču, ne! Nemoj da ga ubiješ! %, ne. Mora da bude 80. Moram ponovo da napišem klauzulu 18. Ej, društvo, hvala na svemu. Čekajte malo, ljudi, stižem! Dobar potez, Gvizdo. Moraš da me naučiš taj trik.
Tajna zanata. Ne znam kako da vam se zahvalim, prijatelji moji. Zahvaljujući vama sve je dobro završeno. Sve je dobro? Da, šta god. Nema više mušterije, nema zarade, nema ugovora. Možda bismo mogli to nekako da rešimo. Koliko je trebalo da dobijete? 200, mislim 300.000. Nema šanse. Na oglasu je pisalo 400.000. Kunem se. Pa kako zvuči 500.000, je li to u redu? Da, pa ako je to tvoja najbolja ponuda, prihvatamo je. Pa kada će biti sledeći lov, društvo? Mi smo sjajan tim, zar ne? Kad samo pomislim da sam zbog tebe upropastio posao veka, mogao sam da ga nateram da pljune milionče. Šališ se. Da nije bilo mene, jedva bismo zaradili par klikerčića. Pa nadam se da ima dovoljno klikera da se umiri tvoja majka. Ne brini za to, ja ću spasiti situaciju. Ona će biti presrećna što se njen anđeo vratio. O čemu ste se vi to tačno dogovarali? O čemu? O zlatnicima, o čemu drugom? Pazi, 500.000 klipova kukuruza je prilično dobar plen, a? Pa dobro obavljen posao, gospođice Berzanski mešetaru, svaka čast. O, izvini, ti si to počeo, trebalo je da budeš jasniji. Prekinula si me, skroz si me zbunila. Znaš ti vrlo dobro da sam ja hteo da tražim zlato. I sad ga čujem, najbolji biznismen na svetu. Ako je to tvoja najbolja ponuda, prihvatamo je. Lijanču, da li bi, molim te, bio ljubazan da objasniš našoj maloj prijateljici ovde da i sami možemo lepo da nađemo put do kuće bez nje, ako shvataš šta hoću da kažem. Lijanču, da li bi ljubazan da objasniš ovom finansijskom magu da će biti malo teže pridobiti moju majku kukuruzom umesto zlatnicima? Ako znaš šta hoću da kažem.